Mercedes, sa onoga 200D, i sa njim siđe dolu u prodavnicu i drva sa njim dovuče. Na uvuk. Vidjet ćuš kakve je sebi napravio prikolicu za drva, ne? Za auto, jel? Ja, vola. Nema dima iz dimnjaka. Aha. Vidim ja nova gradnja, reko, govorim, reko, nema dima iz onog dimnjaka. On nije, kaže, on još tu, kaže, ima ispod kuće. Ne možemo da usredno nema struje. I šta da se radi? Sve je tu urađeno. Vidim, imaju bandere pored puta, evo. Ja, ima godina ne stoji. Samo da se sprovede. Samo da ide struje. Oni su dolazili, ono, nešto je u auto da gledaju. Pojedu dole, ono je kući niže. Pa evo struje, kod ove kuće, nemate mi šta gledati dalje. Samo jednu banderu da stavi. Pa, eto, nek budu dvije. Nijema potrebe jedna, nek budu dvije. Ali oni sve neku dalje oblazi. I kaže da doplatimo. A otle ćemo mi doplatiti, recimo, njegova penzija 300 maraka, 300 maraka stuba. Šta bi mi jeli kad bi mi to sve platili? Šta da jedemo? Nemoguće. Pa to je stvarno nemoguće. Onda mi nemamo šta jest, onda nam oni moraju da pljeba. Onda puste nas, dajte stubi. Solci pokrije. I da se to uljudi jedno, jer imali smo i brojilo, sve bilo na njemu, nije ništa sporno što se tiče toga. Sporno, ništa nije bilo. Ali tako se patimo, onda kuća prazna, ne možeš ti sad pustiti kuću da ne kupiš, pa šta, našto ću leći ako ja dan zastup? Možete u bar, ćete moći ljeti sad u nju i... Pa moći ćemo, valjda ćemo moći ljetos. Ali svašta kuću nešto treba. Ja, vidi se, vidi se. Kući nema šta ne treba. Hoćeš i pokrivač, hoćeš i prostirač. Normalno da ti to sve treba. Ne možeš gaziti po golom patozu. Kad je napravljena? Napravljena je... Eto, prošli... Pa 2019. ja mislim pokrivena je bilo u decembru. Tek prošle godine, nekad u junu, došli su sve ovo završili. Znači, da ima struja, mogla bi se živjeti. Da ima struja, mogla bi se živjeti. Još fasada je to. Pa dobro, sad mi je to nebitno. Fasada, ne žurim za fasadu, meni je bitna struja da se uselim u kuću. Da. Već i ovo koristimo na utičnice iz tuđe kuće od njegovog amidže. To mislim, nejaka struja skroz. To su ove dole kuće? Ove niže kuće što su? Ja tu od ove prve tu. E, dobar dan. Gdje je mene Bajro doveo? Ja, izvolite. Gdje me je doveo Bajro? A doveo kod Radinka Savića Lige zvano. Radinko Savić zvani Lige? Je, to je po tome najviše znanje. Kako nadmak? Pa što ja znam, to je od novina dijeta. A vidim, na vratima piše Ligo. Evo, vidi sve nacrte. Potpis je tu. Ali, Radinko ili Ligo? Gdje si ti mene doveo? Evo, ovo je radionca primitivna, moja kovačnica. Ti mene dovede, kažeš, skromna, kako si rekao? Primitivna. Primitivna kovačnica. Ja. Boga, mislim i slako. Ja ovdje vidim sve. Ono što treba za jednu kovačnicu, čekić, nakovanj, ložište, znači tamo za vatru, kovačku. Mije, evo. Mije. Kod tebe je taj mije, nisam ga još vidio. Vjeruj, dosta sam kovača upoznao sad u zadnje vrijeme. Glavno su oni novi neki, oni motori za... No, ovo je... Mije, to je od davnina, on bije, znaš. Kako, vidim sad ta pozicija tamo.
Ja znam kako on radi, ali kako ti ideš? Vidiš. Samo što tam bez to, znaš, nema, nema vatre. To tak puše. Jesu ti to sve napravio svojim rukama? Jesu ti to sve svojim rukama napravio? Sve, ovo sam pravio sam. Evo, ozbiljno? Evo, ovdje pravio. Ja razumijem ovo, radionicu, ja, peć, ovo, ali pravim. I mijeh si pravio. Jest. Kad je došao, kad si je vratio. Ja. Mije je pravio. Koji je materijal tamo onog mijeha, pa da ne puca? Ovo je koža, prava koža. Prava koža. Koža, ja. Štobljena, što bi se rekao, ja. Ona. Naručio direkt iz Visokog. Ozbiljno? Ja. Znači to, da bi ja. Bilo izdržao, da ne popucao? Ne, ja, ne, mora drugčije. Koliko puta ti to moraš? To, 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 još čak se nekad, ja to, ovo se vadi, znaš, zgodno. Da. Iznesem je i onda ovo namažem. Znaš, isto cipele. Da se čuva, ja, kao i koža cipelu. Na rukama. Pa isto cipelu. Mora se čuva ta koža. Pa ja, inače je skupa. Jer 10 maraka je decimal, 10 sa 10. Jedan. Ligo, kažeš nadimak. Ja. Kako? Pa ne znam to da Nina mi... Ko je to prvi počeo zvati, ne znam. Ligo, Liga i tako. Radenko znači Liga. Ja. Kovač. Gdje smo, u kojem mjestu ovdje? Starića. Starić. Ja, Starić. Dok smo se vozili, moram priznati, put je malo nepristupačan, ružan. Ja, put. Ne može svako auto doći. Ne može. Ja sam imao sreću danas sa mojim autom, nije ovo jedno koje imamo, koje nije za ovog puta, kažem, ostavilo bi pod na ovom putu. Ja. A vidim, imate ovdje novu gradnju, kuću. Ja, ja. Supruga je vaša uspjela ispričati, kako se zove supruga? Radmila. Radmila. Ja. Uspjela ispričati, imate problemi sa strujom. Pa struju, ja, išao sam ja, ma godina, sve dokumente od atesta za razvoj struje, znaš, ovu da. Instalaciju, i skicu kuće da je jedan kroz jedan tvoja, da. Zemljište. Sve su oni to, evo vama. Sve sam ja dokumente te predao. Ali oni dođu, ali opet još ništa ne rade. Ne. U tri navrat sam dolazila. Već je godinu dana kako je kuća završena. Ja ne mogu da usjeli. Useljiva je i sve, samo ja, struje. Sve gotovo, nije. Voda sve bude. Ja se nadam, evo, možda će i ova priča malo pomoći da se tu brza. Ne mogu to znati, ali evo, nadati se. Ja. Međutim, evo, sad kad smo došli ovdje, zbog vas i vašeg zanata, ja se moram vratiti ponovo na njega, nećete mi zamjeriti. Od kada se vi bavite ovim? Ja sam kao poslije osmogodišnje išao na, kod majstora na ovo, zanat. Na obuku? Na ovo, ja, na učenje. Kada je to bilo? Koji godin? Ovo, to je bilo... 670. Tuda, 689. Da. Ja, kako sam završio ovo. Znači ovo nije naslijeđen? Nije, zanat. Nije mi to... Nije u porodici? Nije. Dakle, sam ja išao, međutim, kad sam... Ono, služio u vojsku i punoljetan bio, onda sam radio u šumarstvu, nisam profesionalno ovo radio nikad, već ono radio. Bio je ono usput, hobi, ja, pa to, ja, to. E sad kad se odvratio, 2012. nisam imao primanja, penzije, nisam imao ništa. Da. Onda sam počeo ovim i tako sam se podupirao. Do penzije. Ja, financijski. Sada ste u penziji, ali to je minimalno. Ja, 300 marki. Minimalna penzija. Ja. Jel se može preživjeti danas? Teško. Jel vama ovaj zanat još uvijek potpomaže, kako ste rekli? Znaš kako, ja sam prošle godine ostao invalid. Brusilica me ovdje sječe. Vidiš, sad je ovim prstenom ovdje steže. I odmah ima problem i u poslu. Pa ne viš ova klješta. Nije ovako mora da držim i da stežem ovaj komad usijam da bi to udarao. Da. A sad ja nemam snage ovdje to stegli. Jer ipak kad ja uzmem sekiru, u njoj kila i pol težine. Da. I ne mogu da držim ruciš. To me... Pa će to šta biti nabolje ili... Nema, to je trajni invalid, to je gotovo. Gotovo, ja. Tetive ovdje ošle. A tetive su vam strade. Ja sam vidio tu rukavicu ovdje. Pa zato je nosi. Bilo je mi neugodno, iskreno da pitan, kom tamo da je neka povreda, friška. A eto, ima skoro godina. Znači, to je
pravi problem sad. Ja. I sad imam ja ti mušterija i sad ono se mene moli da ja to radim. Da. Znaš, jer nema ko da, da nema, postoji tako ovo. Šta ste najviše radili vi kao kolač, proizvodili? Najviše mi donose oni za konje. Potkove? Ne, grifove? Ne, oni, oni... Picove? Ja, ovo vidim. To onda ove za komota i ovo, toga sam stotine napravio. Onda oni... Ku... Ovo su vaši proizvodi? Ja. Ovo što im pokazujete su vaši proizvodi? Pa ja. Da, da, da. Onda oni... Kuler, tako se to zove, pa ma joj, stavašta. Sada je, nažalost, teže. Teže, ne mogu, teško, ništa radi. Da. Ništa. Bano, ali evo, dokazali ste opet da ste bili sposobni izuzetno svojim rukama svašta napraviti. Yes. Evo vidi... Pored toga još uvijek ste... Evo vidiš ovo, ovo su od traktorskih plugova, oni plazovi se zove, vidiš? Da, da. I to ljudi donesu... Jer ovo je navarivo, ovo je rasimo. Ja. A imaju i od, upravo njegovi. Ovo je bilo njego, od njegovih plugova. I sad ono, ono ide ovako, razumiješ? Da. I sad ide onaj nož što reže zemlju. I on podupire na ovo i sad u nja se dešava, savija im dolje ove... Zemlja ga savija. Ja, ali ovo ne valja, ovo po, podere se. Da. Ali to je teško sad, ja to ne mogu. Šta? Mace su vaše? Dva mače. Bježe kad ja ložim vatrom tu. Bilo mi je zanimljivo, tamo sam vidio kućicu, mislio sam da je ptice, a ono mačka se pomalo iz kućice. Rekao da nije pojelo ptice. To je njihova kućica, znači mačija. Tamo, ja. Da. A čija je ono klasika ondje na, na, na vašoj avliji? Čije je rekao ono klasično auto, klasika ona čija je? Da, Mercedes? Da. Moje. Ono je malo stariji model. Ono je 123. 123. Pa ja. Vozi se? Samo do prodavnice, ne vozi dalje, nije registrovan. Samo, samo lokalno. Ovaj put, samo do... Aha. Rekli ste da ste se vratili 2012. godine. Ja. 2012. i čekao tu donaciju, čekao i dočekao. Ja. Vi ste došli ovdje, ovo je vaša očevina. Očevina, ja. Rekli ste da ste struju pozajmili od Amiđe. Ja, evo, to je to. Tu ste kuće dole niže. Ja. Je li ovdje bila ta očeva kuća? Evo, ovdje bila, pa sam ja ovo na zidu. Ovo su stari temelji. Ja, stari temelji. To je, znači, bila ona stara gradnja s kamenom dole. Ja, kao gori bila cigla ona, pećena, opeka. Ali ste ipak se odlučili prijeću napraviti sebi novo, o, ja, ne, nije malo olakšati život, što bi se rekao. Kao hvala Bog, ovdje je bezuslovno, skroz, skroz bezuslovno. Šta će ovo, to, to je tamo. Ono što vas nisam pitao, je li imate djece? Imamo dva sina, snaje dvije, četvero unučad imam. Imamo. Bogati smo. Da, to, to je bogatstvo, da, to je bogatstvo. Jeste. Ovaj, da znači, kažem. Ja. Znači, baka kaže bogati smo. Imamo unu, djecu i unučar, bogati smo. I sreća, ovaj, ima još i zdravlja, nešta i dobro. I sve to još znači služi, je li? Ja, jedino ovo sam se povrijedio, šta će? I rekli ste, posjekli ste se. Ja. Nije na ovom kovačkom poslu. Ne, ne, ovdje kad sam... Evo, morate vam vidjeti ovaj predlog, zido sam sobom, zna, da mi nisu ulazna vrata na, na, na otvorenom. Na. A je rekao sam, kupio neki materijal zido i da, da prosjećemo onaj prozor, blok da malo betona stavim, brusilca mi ufati i prosjećam. Kako kaže, kaže, što čovjek može sam sebe laja naći? Ne, belaj sam našao velike. Evo, ovo sam ja dozidivao odavde vam. Ovaj dio. Ajde ono malo da napravi se. Ja. Ovaj vjetar je sad strašan. Ovo sad što udara je izuzetno leden i hladan. Je li inače ovako ovdje na... Pa je znamr da uvijek vjetrovito, na. Da. Ali kad je lijepo svakdje i ovdje, na. Ja čujem ovaj neku stoku. Imate nešto? Ima dvije ovce.
ja kupio. Da ih uzgojite za meso? Da i, pa da držim, jer zna da imam korist zemlju. Da mogu zemlju malo da koristim, znaš, i da imam malo iz džubreta. Nabavili ste da uzgojite, jel? Pa ja da se bavim nečim malo, da imam korist neku. Da li je to malo penzionerske dane čovjek da ispunio? Pa ja, pa to je da se zabavim nečim, da, jer odna samko da imam s kim popričat. Pa čekajte, malo imate suprugu, imate djecu, unuča. Kome ste na ovo sa te ovce, sebi ili kako vama? Je li to vaše zajedničko? Naše, da. Pa naše nego šta? Boga mi Radenko kaže da imam ovo, da imam ono. Pa šta, ja pričam samo istinu, nemam šta da se ja sam kažem kako jeste, da se žalim. Previše da tražim, to nisam... Pa nije, ona, vidiš, ima puno zemlje i sad da malo se koristi i trava i... A ima se i korist. No. Ima? Pa kako? Može se ovdje napraviti nešto. Pa šta će, petero ima dosta, pa šta će? Pa bit će i više i tako, malo, pomalo. Nemam ništa, ali neke bogate ja ne mogu napraviti. Ali, onda malo imamo ovoga džubreta. Pa joj, ko bi uništili? Bliže nam je odavide kući iz pješke. Pa jeste! Sad će ono iza sa ono. Ješi, Joni, ništa zatvori tak, da ne bježi. Zovem Labudiću, on poleti. Šta da se zove Bela Pista, jel? ja sve kontala da noski. Ali no, on skino i vidiš ništa, e jesiro. Svi još te izviruju. Svi oni gledaju, ja. Zagrišće, kome? Jo, Radenko bio vrijedan za uštalicu. Pa nego šta... Pa sve smo mi to zajedno radili, on što se tiče posla, sve zajedno radimo, što se god radi, sve zajedno radimo. Nit radi on sam, ni ja sama. Drva režemo zajedno. Sve zajedno, sve zajedno, ništa nije sam uradio. I onu kućicu malu kad smo pravili, ja i on sve pravili. Koliko se dugo zajedno? 41 godina. Samo? Samo 41 godina. Znači penzija zarađena i tu. Gotovo, ja zaradila penziju. Star, 40 plus. Više staža imam ja u braku nego on u radnom odnosu. Što ja. A šta ću? Šta, tako godine se izbrojile. I djeca tako reći ostarla više. Ozbiljno, pa ja u času zapamtila. Što će stari sin i on ima 40 godina. Mlađi već u septembru i on 80. godine, 141 i njemu godina. Ne znam, godine brzo prolaze. Jeste. Šta će, djeca dođu kad mogu, da gledam nešto da pomognu, ne mogu, svi su porodični. A ja poslovi nikak. Poslovi nisu nikak i svako za sebe. I ono što imaš i to raspolaži i živi kako znaš. A i vrijeme je realno nekako postalo, je, i ova jest. Pandemija. Sve je teško. Sve se sastalo. Šta da se radi, ne može drugačije. Glavno, da ako malo sumiramo, struja je prioritet. Najviše. Ja ne mogu na to uticati ništa. Najviše. Ali je žalosno, znači, živite u mjestu koje ima infrastrukturu, svu sve. I struja, ja. Kanalizacija, vodovod. Oni nešto traže sve dalje i dalje, pa nemoj me opterećavati da idem dalje od one kuće 153 metra, a 3 stuba treba i to betonsko. Tako. Pa ne mogu. A ja... Moram priznati, nije ni put. Najbolji bio dok sam došao. Nije put. Nije, niko ništa ne radi, ne naspa. Moram priznati, stvarno, kaže, ja u jednom dijelu puta kažem, ako ima neki kamen posud, kad je, kaže, kući pravio, tad je posud kamen. Ja. Pa tad. Tako da je, nažalost, drago mi je da smo se upoznali. Ja. Nadam se da ćete moći nešto i dalje završavati svoju kovačkom poslu i uspjeti. Pa sitno mogu. Sitno, ali... Ja. Ma ja, to je... To ja više rade, dođe čovjek da me moli, ajme napravi sikru ono za deblja pa moraš staviti. Više ja radi njega nego što ne mogu, žalim da ga vratim. Čovjek dođe... Jer je naviku i on napravio... Ja, postoji, pa kako ne radiš, ne mogu da vjeruju. On ili kaže odmah, kaže jedno ga neće. Neće, ja ne to je. Hvala vam, nemoći što zamjeriti. A nima, hvala vama. Ja se zahvalim Saudijskoj Arabiji što je kuću napravio, nima da se zahvalim. Ja, donacija njima bila, pare. Ajde.
njima da se zahvalim, a kladnica im mu zahvalim, neće struje da priključi. Kladnice struje priključio. A ja, kladnice struje ima sve to. Ispane da su Arapi kuću napravili. Pa jesu, napravili, sa ovih skara. Jesu, nije ovaj danas. I firmi Interex Tuzla koje, i njihovim majstorima da se zahvalim što su radili, vrijedni majstori, svaka čast. Nema šta reći. Smijem li samo na kraju još pitati za ovu klasiku? Jel dugo s vama ona? Okrugle 20 godina. I njoj 20 godina. Jes, 2001. kupi. Izdrži se. I sad to je kuh. Kako, ne kaže čaj narod? Neče. Pa ja sam dobio informaciju, prikači, kaže prikoc, vozi drva. Evo je to pokrivena. Jesam, vozim drva, ja. Bajro gleda, mislim sam. Znači, mečka je mečka. Jes, nema to. Ono će nadurat i mene. Još šta će izdržati? A nije, kako je kod mene, nikak graže nije imao. Ozbiljno. Sve ovako, kisne, grije. Mrzne, kisne, kad kažem. Pa ja. Ništa. Hvala, Rade, nemoj ti se zamijeti. Nema šta, hvala vama. Hvala vama. Hvala i vama, Rade. Hvala vama puno. Eto. I svako dobro vam želim. Pa pričali smo koliko smo znali. Ja.